hladno je. Sad ću da proverim. Ako je ovo čokolada, onda će početi da se topi od toplog vazduha. Jao, izgleda da radi. Pogledajte. Dodat ću drugu polovinu i dobit ću slatku kajganu. Ništa gore od vaših. Sjajno, ispada da ti odlično kuvaš, Ema. Hvala, zaista mi je ispalo ukusno. Ovakvu kajganu ću rado pojesti. Ema, umazala si lice. Joj, izvinite. Toliko je bilo ukusno da nisam primetila ništa oko sebe. Sad je more da jedem. Treba uzeti salvetu i pribor. Ja više volim da jedem kao prava dama koja zna šta su dobri maniri. Kajgana tako prijatno miriše, nadam se da ukus neće me razočarati. Prilično je dobro. Drago nam je za tebe, Monika. Veliko vam hvala. Ostala sam zadovoljna svojom hranom. Ostalo je samo sebe da dovedem u red i možete vi da počnete.